Danas u emisiji Tražim reč pričamo o maturskoj večeri. Nekada je to bila jednostavna proslava, bez mnogo glamura, a danas je za mnoge porodice ozbiljan finansijski izazov. Pripreme su uveliko počele, a sa njima i računica i haljina, odelo, šminka, frizura, restoran. Koliko zapravo jedan dan slavlja zaista košta i da li plaćamo preveliku cenu društvenih očekivanja? Da li je matura i dalje veče za pamćenje ili je postala trka prestiža? O tome ćemo danas u emisiji Tražim reč. Moji gosti su Marijana Matić, neko ko se 20 godina bavi modom i neko ko zna šta je danas moderno. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Jelena Boljević, ona je osnivač i inicijative Sestre po haljinama. Dobar dan i dobrodošli. I doktorka Teodora Vuletić-Joksimović, ona je doktor psiholoških nauka. Dobar dan i dobrodošli. Hvala što ste ovde i drago mi je što ste sve devojke i što ćemo pričati o mladima iz ugla mode i iz ugla psihologije svakako, ali iz nekog ugla pomaganja, darivanja, tako slobodno možemo reći, s obzirom na to da si pokrenula inicijativu Sestre po haljinama. Pa šta je zapravo? Šta je bila ideja? Što se tiče Sestre po haljinama, to jeste inicijativa koja je proistekla u stvari od jedne maturske haljine. Devojka, pošto inače se bavim održivom modom, i jedna od devojaka koja prati moju stranicu se javila i pitala gdje može da pokloni u stvari svoju matursku haljinu. I kako neke institucije koje su nam inače poznate poput Crvenog krsta, prihvatilišta, svratišta, jednostavno nemaju kapaciteta za svečane stvari. Ja sam odlučila da uzmem tu stvar u svoje ruke i da kažem da napravim taj jedan oglasnik kao prostor gde mi kao posrednici spajamo devojke kojima treba haljina za maturu i devojke koje u stvari žele da daruju i da poklone. Koliko je danas ta zajednica? Koliko vas je humanih? Danas nas je skoro 7.000. Evo sada za nakon 4 godine, 5 sezona maturskih, skoro 7.000 devojaka, žena, muškaraca, jednostavno solidarnih ljudi koji žele da taj trošak o kome ste pričali na početku i o kome ćemo dalje pričati jednostavno umanje na neki način. Da bar malo bude manje. Čini mi se da te haljine za maturu, pa i odela, nikako ne izlaze iz mode. Iz godine u godinu nekako slične te haljine su moderne, to su one duge, vrlo često satenske, ali hajde da ja ne pričam o tome, tu ste zapravo vi da nam kažete šta je moderno ove sezone. Jeste, pa pre svega kada je moda za tako mlade devojčice kao što su male mature, to je 14-15 godina, mislim da je tu najbitnije da se devojčica osjeća sama sa sobom lepo i zadovoljno. Kad pričamo o nekim trendovima, to više bi ipak dala za devojke koje idu na veliku maturu. Dosta su popularni i odela. Znači to, na primjer, neko onako malo duži sako, pantalone, ali kada su te glamurozne i satinske haljine u pitanju, tu je stvarno bitno da se napravi balans. To se nekada, zna da se nekada pređe ta granica i da bude nešto što nije primereno njihovim godinama, naravno kada pričamo o mlađim devojčicama, ali za starije dame, za starije devojčice je to naravno primereno. Lepo ste rekli to balans i kako da pronađemo balans kada je mladima to, pa možda, ne, oni sami kažu da im je to do sada najvažniji dan u životu, odnosno najvažnije veče i taj pritisak koji osjećaju je potpuno neverovatan i sada smo pričali o ovome i pre emisije. Čini mi se sve je to bilo tako i kada smo mi slavili maturu, nego sada sa ove distance nama to izgleda da deca drame, ali nije tako. Bilo je isto i u naše vreme. Šta vi kažete? Slažem se. Slažem se i samo bih voljela da kažem koliko mi je ovo lepa inicijativa. Nisam znala za ove Sestre po haljinama. To je zapravo jedan odličan primer kako se odgovara na potrebe mladih, a ne omalovažavaju se i na neki način se ne smatra negativnim ta cela hajka oko mature. Mislim, sad kad razmislim, mi danas samo drugim imenima zovemo neke stvari, a slično se ponašamo, recimo pred svadbu i tako dalje. Da sve bude perfektno, da je to jedan važan socijalni događaj, ali u suštini to jeste jedan vrlo važan događaj. Između ostalog, on na neki način simbolizuje i ritual odrastanja, odnosno prelaska na naredni stadijum života. Mislim, vi imate i
nekim praistorijskim zajednicama, situacije u kojima su slavili, da kažemo, prelazak na naredni stadijum života. Kod nas to u našem modernom društvu nije tako obeleženo. Međutim, matura može da se smatra na neki način tim simboličkim prelaskom na naredni stadijum. Tako da samo po sebi jeste važne. Sad to jeste jedna noć, da kažemo, za pamćenje, ali je vrlo bitno imati na umu na kakve potrebe mladih ljudi u stvari to veče odgovara, odnosno šta su potrebe koje stoje u osnovi toga. I kad razumemo potrebe, to nam pomaže da bolje razumemo mlade i da negde shvatimo zbog čega se ponašaju, kako se ponašaju i da bolje upoznamo i sebe same. A šta bi bile racionalne potrebe njihove u tom nekom periodu kada imaju 18, 19 godina, pa kažemo, to što vam je važno, to je baš tako bi trebalo. Aha. Nisam sigurna da razumem racionalne i iracionalne potrebe, pošto nekako iz perspektive nas odraslih mi često umemo da zaboravimo to kako je biti mlad, pa se različito odnosimo prema tom periodu. Ali neke potrebe koje u stvari svi imamo, posebno su istaknute u periodu adolescencije, jesu dve vrlo važne potrebe. Jedna je potreba za pripadanjem. To je osnovne, da kažem, čak i na nivou instinkta neki vid potrebe za pripadanjem nekoj grupi u kojoj se mi osjećamo sigurno i zaštićeno i na neki način je umiren naš onaj bazični strah od napuštanja. I to nikad nećete čuti mladu osobu da eksplicira na taj način. Naravno, ni mi danas nećemo to tako eksplicirati kao odrasli, ali je jako važna potreba. S druge strane, adolescencija je karakterističan period po tom pitanju, zato što je to period građenja identiteta. I tada neke, da kažem, osnovne obrise svog identiteta gradimo. I onda to matursko veče možemo i da zamislimo. To je kao posljednje veče koje će biti fotografisano, po kojem ćemo mi biti zapamćeni, uslovno rečeno. Tako je u glavi mlade osobe. A biti zapamćen znači moram da se predstavim na najbolji mogući način, jer je to moj identitet. I ne samo da je to moj identitet kako će me drugi videti, nego ja u odnosu na poglede drugih, ogledanje u drugima, gradim sopstvenu sliku o sebi. I onda je to u stvari veče u kojem mi gradimo i svoje samopouzdanje i kao mnogo toga zavisi od te večeri, nažalost. Ali tako je. Da, i kako da baš te večeri povučemo negde granicu i ne pređemo granicu između neprimerenog i između svečanog. Da li ste videli u posljednje 2-3 godine maturantkinje kako izgledaju, kako vam one deluju? Pričam i o malim i o velikim maturantima. Da li te male maturantkinje u želji da možda to bude dan kada one pokazuju kako su odrasle, zapravo možda malo i preteraju ili ih treba pustiti, sad je to pitanje i za vas, ali prosto iz tog nekog modnog ugla, šta bi bio vaš savet i ta neka granica između svečanog i neprimerenog? Pa ja iskreno vam kažem, volim autentičnost. Međutim, jako onako tanka granica između biti autentičan, pratiti trendove, a opet da se ne pređe ta neka granica. Ja, savjetujem ukoliko ta autentičnost može da se pokaže u jednom segmentu, tipa da li će to biti frizura, šminka ili neki detalj ili sama kombinacija, onda sve ostalo mora da bude u nekom drugom planu. Ono što je tu stvarno jako bitno, to je da garderoba ne nosi osobu, nego da osoba nosi tu samu garderobu. Da li je to uopšte moguće u tom uzrastu? One su jako mlade. Nisam sigurna da mogu tako da iznesu garderobu, da one nose garderobu, a ne garderoba njih. Naročito ukoliko je to neka ekstravagantna haljina ili nešto što njima nije primereno. Dakle, koliko je važno da to što nose bude zapravo primereno? Jako je bitno, ali kažem opet, ja bih voljela i da i te mlade devojčice imaju neki svoj autentičan pečat. Da li je to, na primjer, mi se, ne znam, pričamo kao ne treba šljokice, ne treba da bude vulgarno. Naravno, ne treba da bude vulgarno i ne treba da preterujemo, ali ako je to neki detalj koji će nju u tom trenutku da učini srećom i ako će ona nasmijano da izađe iz kuće i da dođe pred svoje drugare sa osmehom na lice, mislim da treba to pustiti. To je jako tanano, mislim, to su i tu malo i hormoni igraju, prosto nisu ni oni formirane ličnosti. Mislim da treba tu pustiti, pogotovo pričam sa aspekta mode, treba pustiti, ali opet treba tu da se onako napravi neki lep balans i tu smo mi stariji koji treba da ih posavetujemo kada su te stvari
stvari u pitanju. Ko su, Ja bih se kratko nadovezala, samo kad smo već na trendovima za mlade, dosta sam primetila što se tiče mladih devojaka da je trend da nose, na primjer, svečanu haljinu, ali svako pufnasta, na primjer, suknja i patike. I dosta kod nas u inicijativi male maturantkinje mi uvek kažemo da moraju sa pristankom roditelja ili staratelja da se odluče na haljinu jer su ipak maloletne, ali mahom biraju tako neke, da kažem, kraće haljine kao princeze i odluče se da obuju patike, dok, na primjer, za veliku maturu i apsolventsku jednostavno štikle su obavezne ili neka ravna, ali elegantna obuća. Ko su ljudi koji doniraju? Ko su ti mladi ljudi koji su baš toliko humani, koji imaju tu svest da tu haljinu koju su jednom obukli više neće nositi najverovatnije i da žele da je žele nekog da usreće? Ko su ti mladi ljudi? Verujte mi, to su i mlade žene i starije žene, to su čak i velike maturantkinje koje poklanjaju svoje haljine sa male mature. Imali smo nekoliko haljina koje su, na primjer, 15 godina stare. Znači, to je neko ko je imao apsolventsko veče pre 15 godina. Neko ko je stariji, to su zaposlene žene, majke, zaista onako žene kao što i mi ovde sedimo, koje su osvestile to da postoje u njihovom ormaru ta neka haljina, ne mora da bude sa mature, bilo sa svadbe, sa krštenja, jednostavno, što ti kažeš, mi smo svi takvi, želimo za neki događaj nešto da obučemo i slikamo se u tome i sad eto svi su me videli, ide to tamo u zaprćak neki u ormaru i za sledeće mora novo. Svaka od nas može da bude ta koja u stvari poklanja haljinu i sigurna sam da svaka žena u Srbiji, na Balkanu ima makar jednu koja skuplja prašinu, a možda bi je neko prenosao još jednom i podario je taj novi život. I kakva je procedura? Kako izgleda zapravo sama donacija? Čisto da kažemo, evo, gledaju nas ljudi, možda neko poželi da donira. Sve se dešava na Instagram profilu i devojke koje žele da doniraju i maturantkinje i apsolventkinje potrebno je da se jave nama u inbox. Devojke koje doniraju haljinu dobiju uputstvo kako to da urade, to je pošalju fotografiju na dnevnom svetlu ili sa eventa gde su nosile haljinu i mere, mi to objavimo. A sa druge strane, maturantkinje treba da pošalju neki dokaz o kraju školovanja, bilo svedočanstvo, knjižica, indeks i samim to ih u stvari, kako se im otvara vrata, da odaberu haljinu sa profila i devojka koja poklanja im pošalje i napravimo tako jedan, da kažem, krug. Modni krug. Sjajno, da. Meni je veliko zadovoljstvo da u razgovor mogu da uključim i dve sjajne devojke. To su Helena Radivojević i Anja Ašković. One su maturantkinje gimnazije u Obrenovcu i strpljivo traže reč. Strpljivo čekaju za svoju reč. Nadam se da ćemo ih videti. Nadam se, devojke, da ste čule bar deo razgovora. Hoćemo li ih, evo, i vidimo ih, da. Helena i Anja, kada je matura, kada je vaša matura gimnazije u Obrenovcu, jesu li već počele pripreme, sve nam otkrite? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Naša matura je 13. juna. Pripreme još uvek smo više možda fokusirane na završavanje ocena i sam kraj školske godine od same mature, ali verujem da će i to uskoro vrlo početi. Znači, niste počeli da se pripremate. Imate li bar u glavi neku ideju šta ćete obući tog dana? Ja imam u glavi otprilike šta bih obukla, pa tražim gde je najbolje to da uradim, gde je najisplatljivije. Jedino što je moralo da se zakazuje ranije su termini šminkanja, frizura i tako to, a za haljinu polako. Da, to je jako važno da ne zakasnite na frizuru i na šminku. Postoji li taj pritisak, Helena, da sve bude savršeno tog dana? Vi ste nekako taj dan već prošle kada ste napunile 18 godina i kada ste slavile taj 18. rođendan, to je bio taj prvi pritisak, pretpostavljam, a sada sledi to drugo veče koje opet donosi neku vrstu nervoze u kući i za vas i za roditelje. Hoće li biti sve kako treba? Pa je li krenula ta nervoza? U mojoj kući i od strane mene ne postoji nikakva nervoza, samo sam uzbuđena i radujem se, ali možda više društvo i naša okolina nameće tu neku vrstu nervoze i potrebe da sve izglede savršeno. Ali što se mene lično tiče, to ne postoji. Anja, kakva je situacija kod tebe? Ima li nervoze? Pa ima malo nervoze, ali smatram da mi mislimo da nam društvo nameće pritisak, a zapravo smo svi mnogo okupirani
svojim haljinama, svojim izgledom i to da ni ne razmišljamo o drugima, da na toj maturi skoro pa ni nećemo gledati dalje nekom ispala šminka, ok, dalje je frizura u redu i tako to, nego ćemo biti totalno fokusirani na sebe, da nam ostali neće biti, da nam njihov izgled neće biti toliko važan. Tako je, lepo je da ste toga svesne, evo, pred maturu. A da li ste razmišljali o tome i da li ste uopšte sabirali koliko bi sve to moglo da košta? I haljina, i frizura, i šminka, i cipele, i ta torbica, i sve što se zapravo ponese na matursko veče tog dana, i taj restoran. Da li se već svodi neka računica koliko bi to moglo da košta? Pa ja lično nisam nešto se preterano u to udubljivala, ne znam tačno. Znam samo da je mnogo i da košta i da bismo za te pare, na primjer, mogli da odemo negde mi kao odeljenje na neki put na 2-3 dana. Da. Anja, reci mi, uzdišu li roditelji od te računice koja bi mogla možda da bude vrtoglava? Da, apsolutno. Mislim da je sve trenutno skupo i da te haljine koje ćemo 90% obući samo jednom, opet ne isplati se za tu cenu, ali su svesni da jednostavno to mora da je tako nametnuto ili kako god. Ja sad moram nešto da vas pitam, a vi možda je malo neprimereno i možda je malo i sugestivno. Gde su vam te haljine od 18. rođendana? To sad ne može opet da se obuče, to je već viđeno, jel da? I viđeno i nekako postoji pravilo da za veliku maturu mora dugačka haljina, moja je za 18. bila kratka i onda se to ne uklapa, a i jednostavno nije po pravilu. Ma ne, nije moje pitanje, nije pristojno. Znate šta, i u naše vreme ta haljina maturska morala da bude nova i morala da bude nešto što nam je unikatno. Kažite mi, da li razmišljate i o tom prijemnom ispitu, imali vremena da se misli i o tome? Sve vas je nekako stislo ovih dana. Ali više mislite o maturi ili o polaganju i prijemnog za fakultete? Pa ja lično više razmišljam o prijemnom, to mi je sad trenutno prioritet i počela sam da se spremam, tako da matura mi nekako još uvek nije stigla na red, još uvek sam više pri ocenama i pri prijemnom. Anja? Ja isto više mislim o prijemnom jer sam svesna da će mi to značiti za neku budućnost, a matura, mislim, male su šanse da ne ispadne ok, tako da su pripreme za prijemni već u toku, ali mislim da tek kad završimo školu i ove redovne ocene, da ćemo tek tada stvarno početi da se spremamo za prijemni. Helena, ja sticajem okolnosti, znam da ti imaš mlađeg brata, on sledeće godine proslavlja malu maturu. Šta misliš, hoće li ta mala matura kod njega biti jednostavnija i da li je možda kod dečaka sve to jednostavnije nego kod vas? Izabrati, kupiti, odabrati. Šta misliš? Pa sigurno da jeste, zato što oni maltene tu imaju samo izbor u boji i to je to. I nemaju tu šminku, nemaju frizuru koju mi imamo i moramo da spremimo. Njima je to nekako mnogo lakše i jeftinije. A i mislim da dečaci su prosto takvi da je njima to manje važno kako će izgledati nego nama, devojkama. Mnogo vam hvala devojke na ovom uključenju i nadam se da ćete se pre svega lepo provesti. To je negde najvažnije. Ko je šta obukao, vidjet ćete već to. Se vidi samo na nekom prvom susretu, a posle se to zaboravi. Uspomene ostaju. Neka tako bude i vama. Mnogo hvala na uključenju i da upišete fakultete koje želite. To je najvažnije. Hvala još jednom što ste govorile za emisiju. Hvala vam. Za emisiju Tražim reč. Kako da odaberu haljinu, a da ne pogreše? Pa pre svega naspram svoje građe. To je jako bitno. Pogotovo mladi koji su konstantno na društvenim mrežama, koji prate influencere, koji prate dešavanja u svetu, nekako žele da se poistovete sa tim svojim, ajde da kažemo, idolima, pa kupuju i traže nešto što misle da će njima lepo da stoji. Tako da je jako bitno pre svega da izaberu artikle, modele haljine koje će odgovarati njihovom tipu građe. Isto tako kvalitet materijala i boja. Boja je nešto što može stvarno dosta da pomogne i da celu tu priču dovede u neki onako da lepše se i devojka sama osjeća. Da, šta je u trendu? Koja boja?
roze. Roze? Baby roze, da. Dobro. Jeste, to možda nije onako boja koje se devojke opredeljuju za maturu, ali crvena mislim da onako zna dosta dobro da stoji, onako i vatreni, malo ženskoj populaciji da nekako samopouzdanje. Ali ono što sam htela da naglasim, baš su me nekako devojčice inspirisale. Čak i ukoliko se desi da na maturi se pojave dve osobe koje su isto obučene. Ja znam da je to najveća trauma za svakoga ko čak ide i na neke eventove, ne znam, kao što su svadbe, proslave i ostalo. Mislim da je to najbitnije da se lepo provedete. Znači da tu nije bitno to što će vaša drugarica da ima istu tu haljinu ili ne znam neki detalj isti kao vaš. Samo je bitno da vi to nosite drugačije. Da svaka osoba nosi isti artikal na drugačiji način i samo treba da budu na podijumu i da uživaju kao što ste vi njima poželili da to bude predivno uspomenu u njihovom životu. Da pamte ono što će se dogoditi, a ne ono što su imale na sebi. Međutim, makoliko, opet kažem, želeli da pamtimo kako nam je bilo te večeri, a ne šta smo obukli, ipak je veliki pritisak na to kako će da izgledaju i sada sam pitala i Anju i Helenu imaju li roditelji glavobolju. Ja verujem da imaju, jer to su zaista cifre koje nisu male i koje možda mogu da budu reda veličine jedne prosečne plate, prosečnog mesečnog primanja. Kako se roditelji nose sa tim pritiskom da obezbede detetu ono što imaju druga deca, naročito oni roditelji koji nemaju baš velika primanja, ili da obezbede još češće ono što oni nisu mogli da imaju? Mislim da mnogi roditelji danas kažu, pa dobro, nisam ja mogao, evo ja ću sada to da izguram, da bude sve kako treba tog dana. Dakle, kako sada tu pomoći roditeljima? Kako se oni nose sa svim tim, da. Pa dobro, evo, moram da se ja osvrnem na govor ovih dveju predivnih devojaka koje nisu više devojčice. Nisu, da. Jako važno. Meni su i dalje devojčice. Da, razumem, da. Mislim da je bitno da im nekako ukažemo mladim ljudima na značaju, prosto koji dolaze iz tim godinama, jer oni imaju veliku potrebu da nekako prikažu sebe i u određenim segmentima odraslim. Ali ono što sam žela da kažem je da je to, evo, riječi koje su izgovarale zapravo odličan primjer onog balansa o kojem smo pričali, gde negde imaju osjećaj za tim šta se mora, uslovno rečeno šta su neka društvena pravila, kako se izgleda i slično, a s druge strane i osjećaj o tome šta je važno i tako dalje. I verujem da dobar deo tih stavova negde i potiče upravo iz porodičnih odnosa, iz razgovora u stvari sa roditeljima na tu temu. Samim tim, nekako je moja perspektiva da je i razgovor o ovoj finansijskoj situaciji kad je u pitanju matura jako bitan aspekt. Kako taj razgovor, kako bi trebalo da izgleda? Ono što, sad to zavisi od porodice do porodice. Ono što bih mogla da kažem je kako ne bi trebalo da izgleda u smislu da upravo ono što sam i malo pre rekla, da se prema tim mladim ljudima ophodimo kao da oni ništa ne znaju, kao da je besmisleno to što oni traže, kao da je to previše i u tom smislu da osuđujemo njihovu potrebu da pitaju, da traže, da vide da li može. To je generalno pristup koji polazi iz perspektive ne saosećanja, već nekog, da kažem, osuđivanja i neke racionalizacije celokupne situacije. Ono što, po mom mišljenju, roditelji mogu, ako mogu, da urade je da na neki način priznaju potrebu koja stoji iza toga. Znači, ja razumem da je to bitna stvar. I verujem da jeste. Ne kao samo razumem, a u stvari ne slažem se s tim, nego se slažem s tim. To jeste velika potreba. Mnogo toga stoji iza cele situacije i toga. Mnogi roditelji jesu svesni. Pitanje nesigurnosti oko statusa, nesigurnosti oko položaja u društvu, da li sam privlačan, atraktivan, to su sve neka važna pitanja. Razgovor o tome, ok, mi možemo toliko i toliko, ali nam je važno da se osjećaš dobro u tome. Ajde da zajedno pokušamo da uradimo sve što možemo, da nekako izvučemo najbolje iz te situacije. Otvoreno. Znači, sa priznanjem da je potreba deteta da dobro izgleda deteta, mlade osobe na mestu. Da, imate i one dece koje možda osjećaju i grižu savez zbog toga što su potrošile određenu sumu novca i znaju kako će ta porodica da izgura taj mesec ili naredni mesec i čega su se zapravo roditelji odrekli. Tako da kako sada tu pristupiti? Što osjećaju krivicu u toj situaciji. Ali i tome je jako važno pričati. Znači, osjećanje krivice često dolazi od toga, sad ne mogu da kažem da u svakom slučaju, ali to neretko dolazi od pozicije
parentifikovanog deteta. Nešto što mi zovemo u porodičnoj psihoterapiji parentifikovano dete. To je dete koje neretko u različitim porodičnim situacijama stavljeno u ulogu roditelja. Odnosno, pridavana mu je veća odgovornost, ne u svakoj situaciji, ali u mnogim situacijama veća odgovornost nego odgovornost koja bi trebalo da pripada detetu. Onda dete razvije nekad i potrebu za perfekcionizmom, da sve bude, da iskontroliše svaku situaciju, da pazi o roditeljima, da brine o finansijskoj situaciji roditelja. I mislim da je tu dosta važna pozicija da nekako roditelji preuzmu taj deo tereta na sebe. Da kažu to je naša briga. Ako ne možemo, ne možemo. Ako možemo, možemo. Mislim da je tu bitno da nekako se razgovara, ako se prepozna to kod deteta, mada to su zaista složeni obrasci, da ja sad ne banalizujem i ne pojednostavljujem. Ali ako se prepozna kod deteta da postoji taj moment straha, krivice, brige, da se nekako da se uloži trud da se deo te brige preuzme na sebe. Jer ipak su oni još uvek u toj situaciji mladi koji se provode, koji ne zarađuju za sebe i slično. Tako da mislim da je to važno uzeti u obzir. I još bih navela da razumem, da je sad lako iz ove pozicije pričati, ali razumem poziciju u kojoj postoje možda i deca koje su i navikla s druge strane da neke stvari imaju i da je teško objasniti, u nekim situacijama ne može, prosto nismo u mogućnosti i slično. Ja bih voljela u ovoj priči da možda skrenem pažnju roditeljima i na to da je korisno pozabaviti se i pitanjem zbog čega se meni dešava tako da ja ne mogu da pristupim detetu. Zašto je meni toliko važno da mu pružim sve što sam pružao? Šta se to meni dogodilo? Kako sam ja podneo tu svoju adolescenciju? Znači da pokušam da se pozabavim pitanjem sebe i da integrišem taj period adolescencije u sopstveni život, jer će mi možda pomoći da se lakše povežem s detetom. I to je naravno sve lakše reći nego uraditi, da. Jelena, vi možda možete da prepoznate ili ta stid uopšte i ne postoji. Da li nekada prepoznate kada vam se javi neka devojka ili neki momak, da ne kažem neko dete, dogovorili smo se da su to odrasli ljudi i kaže ja bih da uzmem ovu haljinu, ali onako stidljivo, bojažljivo, sramno, stideći se toga što nema da kupi haljinu. Da, razumem na šta ciljate i evo mogu, to sam sada i primetila kada su devojke pričale i generalno na stranici, čini mi se da dosta više stariji, hoću reći roditelji, bilo da je to nekad bude tetka, nekad bude razredni starešina, nekad majka, oni su ti koji pristupaju porukama sa tom sramežljivosti. Nekako mi stičem dosta često utisak da žele da se opravdaju zašto su se uopšte javili, da obrazlože svoju tešku situaciju, što je meni daleko od potrebnog, jednostavno svedočanstvo i knjižica bez uopšte da neko mora sada da dokazuje zašto i kako, u kojoj je situaciji. Jednostavno, važno nam je dosta da to sve bude dostojanstveno i da je komunikacija sa svima. Da se ti ljudi ne pravdaju. Jednostavno da se niko nikome ne pravda. Haljine su tu, mi smo tu. Bukvalno gledamo da ta komunikacija bude dobar dan, izvolite, izaberite. Da li on treba pomoć oko boje, oko veličine, da li je mala, velika matura, koliko u zavisnosti od toga i koliko imamo vremena i koliko kapaciteta što se tiče poruka, a dosta ih stiže da se svakome posvetimo kao da je došao u butik. Ali da, češće se to vidim kod starijih koji se javljaju za mlađe, dok su mlađi uglavnom opušteniji. Videla sam ovo na Instagramu, videla sam na TikToku, rekao mi je razredni, pa da vidim šta tu ima za mene, da li može nešto. I nekako čini mi se da pogotovo ova generacija Z, mlađa deca, kako i dolaze sve mlađi i mladi ljudi, da dosta tabua ruše što se tiče i nasleđivanja odeće i polovne odeće, second handova, odlazaka na buvljake, generalno tu neku kulturu, da kažem, i solidarnosti i održivosti na jedan mnogo drugačiji i opušteniji način doživljavaju nego možda milenijalci ili njihovi roditelji, starija braća, sestre u nekim starijim godinama, da kažem. Da, sada više nije sramota njih, ono što je možda nas bilo stid. Ajde tako to nekako da definišemo, ono čega smo se mi stideli. Šta savjetujete devojkama koje nemaju možda dovoljno novca, ne žele da pozajme, ajde da kažem, ili da uzmu haljinu koju je već neko nosio, a opet žele da izgledaju glamurozno? Mogu li da prođu jeftino? Pa znate kako, ja nekako cenu artikla ne povezujem sa
elegancijom i ne povezujem sa tom nekom prefinenošću, hvala, koja treba da bude aktualna te jedne večeri. Ali je jako bitno da i ukoliko nemaju novca, da izaberu artikle koje bi mogli da nose i kasnije. Jer time će se nekako i olakšati taj teret samim roditeljima kao i devojkama, ali ono što je tu isto, eto pričamo i o održivoj modi. Jako lepo može, jeste, jako lepo to može da se iznese i možda sa nekim detaljem, možda onako da se to ponese na neki drugačiji način nego što bismo nosili, ne znam, to je možda neki sako i pantalone za koje mi smatramo da je kancelarija stil, ali uz neku lepu svilenu bluzicu, možda malo otvorenijeg dekoltea, to može jako lepo da izgleda i na maturskoj večeri. Ali svakako je bitno da se te večeri one osjećaju lepo i održiva moda, kupovina second hand stvari, kupovina artikala koje može u više navrata da se nosi je nešto što stvarno treba uzeti u obzir. Šta danas nije primereno za devojčice koje se spremaju za malu maturu, koje imaju 14-15 godina? Šta biste rekli? To nikako. Samo da ne izgledaju vulgarno i da sa velikim ponosom mogu da pogledaju te slike za 10 godina. Za svakoga je to drugačije, to moram da priznam. Drugačije je, malo, mislim, možda sad postoji taj neki generacijski... Da sad ne pitanje šta je za koga vulgarno. Jeste, generacijski jaz postoji između mene i devojaka koje sada idu na maturu, ali svakako smatram da mera treba da bude ta koja će da bude vodilja njima. Da, i opet je verovatno mnogo lakše da o tome pričamo nego da sprovedemo to u praksi. Kada dete poželi da obuče nešto, pa ne zato što ima potrebu da nešto pokaže, prikaže na sebi, ali mi kao roditelji im prepoznamo da je to vulgarno, da nije dobro za njen uzrast, za njene godine. Sad opet pričamo o devojčicama, ali nekako, eto, stavljamo taj akcenat na njih. Kako roditelj da objasni detetu da to nije dobro za njega u tom trenutku? Morala bih da vidim primer. Dobro. Ako je neka haljina koja je previše otvorena, gore, a dole kratka, sad je to pretpostavljam nešto što ne bi trebalo. Jeste, da. Dole mini, a gore, kažem, neki veliki dekolte. A to dete ima 14-15 godina i ono u ogledalu sebi izgleda savršeno nezgodna, mlada, zašto ne bi. Roditelj da izbegne ono, to ne može. Ili da kaže, to ne može. To baš ne možeš da obučeš. Šta je savjet? Pa dobro, ponovo razgovor o potrebama. Mislim, u nekom trenutku ste rekli to kao sad šta stoji iza toga, ali i mimo toga, ali ja mislim da je to fokus šta stoji iza toga. Šta je potreba, šta je važno, šta je bitno, da li time šalje neku poruku. Prosto razgovor o tim porukama. Ono što je negde možda problematično jeste osuđujući pristup. I to se neretko vidi i u neverbalnoj komunikaciji roditelja. Znači, bez obzira na to što oni kažu pa dobro, pa što se to tebi sviđa, na izrazu lica se vidi neko, da kažem, zameranje, neki osjećaj da to nije adekvatno. I tu onda ostaju neke duple poruke koje se šalju detetu i to bude zbunjujuće, to njih nervira. Mislim, adolescenti generalno ni ne vole baš mnogo da se roditelji sad tu petljaju, pričaju kako bi trebalo nešto da izgleda, posebno kad je moda u pitanju, mislim. Tako da je tu nekako bitno da se pristupi ne iz pozicije ja znam najbolje, ali iz neke pozicije iskrenog interesovanja za to šta je detetu tu bitno. A ne pokušaja da kažem aha, dobro, kao super, ali vidi mi se na licu i u gestovima i u komunikaciji da to nije ono što se dopada. Jer ako je razgovor zaista iskren i istinski ima motivaciju, ja makar tako verujem, istinski postoji motivacija da se razume šta iza toga stoji, onda može da se otvori prostor i za razumevanje od strane mlade osobe da je namera dobra, iskrena i da možda neke druge stvari
se tu ne dopadaju roditelju, a ne dete, to jest mlada osoba kao takva. Jer oni to često doživljavaju lično, kao neka poruka ja tebe vidim kao nekog ko je takav i takav. A u stvari ne, da se odvoji to kako roditelj vidi samu mladu osobu i da se eventualno fokusira isključivo na deo koji je vezan za oblačenje, a ne nešto što određuje karakteristike te mlade osobe. Znači, prosto razgovor u tom nekom dobronamernom pravcu koji nije prijateljski, ne pričam o tome da je to isti nivo, da kažem, nego autentičan pristup roditeljski, jedan iz pozicije brige, iz pozicije iskrene, znatiželje da se razume svoje dete, a ne iz pozicije osuđivanja. To je nekako najbolje što ja mogu da kažem generalno, jer su iskreno svake situacije, svaki porodični odnosi i celokupnog sistema i tih subsistema mama, dete, tata, ćerka drugačiji. Tako da nekako... A ona rečenica koju malo koji roditelj uspe da ne izgovori, to je ono, znaš ti kako je bilo u moje vreme, pa u moje vreme je to najgore što možemo. Pa znate kako, možda i nije najgore što možemo. To ipak odvaja roditelje od dece u smislu svest o tome da su oni imali možda drugačije vreme, da iz drugačije pozicije pristupaju sve, ali nije ni najbolja u tom smislu. Mi često, mislim, možda možemo da prepoznamo to da roditelji pokušavaju neke svoje potrebe da zadovolje kroz dete. Recimo, to možete da čujete, ne znam, rečenicu kao da vidite situaciju u kojima bi mama možda želela glamur neki, pa čak i štikle za veliku maturu, a recimo ćerka hoće da idu starkama. Tako je. Mislim, to je očigledna situacija u kojoj postoji neka potreba, da kažem, roditeljska, da se zadovolje neke svoje želje i potrebe, što naravno nije za osuđivanje. Znači, svi mi na neki način kroz mlađe ljude proživljavamo sopstveni period adolescencije. To nije nešto za osudu, niti je to nešto što se dešava samo pojedinim ljudima. Znači, svi neke stvari prolazimo, ali to je samo znak, u stvari, koliko je nama taj period bio važan. Znači, ako i toj, recimo, mami, ne znam što sam sad uzela mamu i ćerku za primjer, ali ako je i toj mami toliko to važno, to možemo da pretpostavimo da je i u njenoj adolescenciji samoj to njoj bilo tada toliko značajno, što nam negde govori možda da je njoj bilo teško da obradi tu situaciju i da joj je i dalje teško da se sa time nosi posle svih tih godina, što samo govori o tome da je značaj koji tome pridajemo i nekada bio veliki. Tako je, da. Možda i veći nego danas. Možda i veći. Da, Jelena, pretpostavljam da je to što radite vrlo emotivno u nekim situacijama i u nekim trenucima. Kako reaguju te devojčice koje pronađu haljinu i koje se tako ni za šta, za malo novca ili možda dokupe neku torbicu ili neke cipelice i onako fino se obuku za maturu? Je li bilo nekih situacija koje su vam baš ostale u sećanju? Da ste baš ponosni što radite to što radite? Jeste, ja sam skoro sa svakom porukom generalno me tako raznese neka situacija kada vidim, a često se desi da devojke koje poklanjaju haljine ili cipele ili torbicu napišu rukom poruku maturantkinji ili apsolventkinji. Najskorija, da kažem, situacija je bila gde se javila apsolventkinja sa slikom prve strane indeksa i kaže evo i poslednji ispit. I ja vidim da je poslednji ispit 10. I rekao, napišemo joj, čestitamo na super uspehu i javim devojci čija je haljina i čije su cipele, da je apsolventkinja zainteresovana i da je poslednji ispit položila sa 10. I ona šalje poruku i ovako šalje fotografiju cipele i rukom ispisana poruka naslovljena na njeno ime gde joj devojka koja poklanja cipele zaista želi onako predivne stvari i uspeh u daljem životu i u školovanju ako će nastavljati. Jednostavno onako baš ima raznih tih emotivnih priča i jedna na koju sam posebno ponosna i koja me baš onako prodrmala ove godine kada sam shvatila da je ovo u stvari 5. sezona kako mi postojimo i da u stvari postoji šansa da neko koga smo ispratili na malu maturu se ponovo javi i za veliku maturu, što se i desilo sa jednom devojkom. Prepoznali smo u stvari poruke i username sa Instagrama, vratili komunikaciju i shvatili da je ona poklonila jednu svoju haljinu, obukla se za malu maturu, sad se oblači za veliku maturu i umeđu vremenu dobila i malu ćerkicu. Divno. Tako da stvarno onako osjećam da smo
zaista deo te jedne velike stvari u životima mladih, a opet sa druge strane imamo i, na primjer, ženu koja je poklonila cipele, saznale su da su obe u Beogradu i odnela je maturantkinji na kućnu adresu, lično su se upoznale. Baš mislim da, nadam se, a i vidim iz tako nekih primjera, da onako spajamo zajednicu i da delimo taj neki duh i solidarnost i neku lepu energiju koju možda zaboravimo i da osvestimo u svakodnevnom životu, u ovom, da kažem, modernom životu koji je brz i napet, da onako možemo da stanemo i da svako od nas neki mini doprinos može da da. A da li devojke koje biraju devojčice ili devojku, u zavisnosti da li je mala ili velika matura, da li je važno da su iz socijalno ugroženih porodica ili ne? Uopšte ne postavljate to pitanje ko koliko ima novca i da li uopšte može da izdvoji novac ili prosto želi da uzme haljinu? Nama je važno, pa obe stvari su nam generalno važne. Koliko nam je s jedne strane važno da pružimo prostor nekome ko možda finansijski nije u najboljoj situaciji da iznese maturu, ali iskreno da se ne lažemo i za nekoga ko je finansijski bolji, da kažem, imaju dve veće plate porodice ili već ako imaju 2, 3 dece, nije matura jedini trošak tog meseca. Tu su i rekreativne ekskurzije, pa ne znam, namirnice, računi za struju, neke stvari ovako, patike možda trebaju baš taj mesec. Tako da smo generalno otvoreni da umanjimo taj trošak apsolutno za svakoga, jer možda postoji neka apsolventkinja koja bi preuplatila apsolventsku ekskurziju, nego sad davala neku veću količinu novca za haljinu, a u isto vrijeme treba i možda da se aplicira za master, pa da se kupe nove knjige. Generalno gledamo da nije nužno da, uopšte daleko od toga da je nužno u stvari da neko bude socijalno, da kažem, ugrožen. Više nam je važno da je to prostor koji postoji i da svako ko ima potrebu bilo kakvu, da se prepozna u tome, da obuče, da uzme ili jednom nošenu, nekad čak i nenošenu haljinu i na taj način sebi smanji trošak, a olakša opet i ovoj devojci kojoj ta haljina pravi gužvu, tu smo. Koliki je uticaj društvenih mreža i da li ga uopšte primećujete kod mladih ljudi koji ulaze u butik i traže nešto? Da li možda imaju te zahteve da izgledaju kao neko na društvenim mrežama? Jeste, to smo primetili i kod naših i kupaca, a i primetili smo i kod dama. Da li je to možda zbog brzine života, pa kao nemaju vremena, pa dođu samo sliku, objavu na Instagramu, pa kao evo ovakav outfit želim, ili prosto možda nedostatak neke inspiracije, ideje, ali ono što je tu najbitnije to je da i sam prodavac usmeri ka određenim artiklima koji dobro stoje određenoj osobi, ali definitivno društvene mreže, da li je to Instagram, TikTok, kod mlađe populacije, je dosta uzelo maha i nekako se ti trendovi dosta preslikavaju i onda dolazimo do one bojazni da slučajno ne budemo svi uniformisani. To često znaju starije generacije da pričaju kako su mlađe generacije svi uniformisani, svi nose jedan te isti model. Patika, farmerkica, trenerki i ostalo. Međutim, ono što je tu bitno, to je da prosto svaka individua mora da ima nešto svoje autentično kako bi iznala, ajde da kažemo, taj trend koji mladi danas baš prate, da se izdvoji iz cele te mase. Nismo mnogo pričali o dečacima, odnosno o momcima, sad opet u zavisnosti od toga koja je matura. Šta je za njih primereno? Evo, mala matura i kada ih pogledamo, oni nam svi deluju uniformisani. Zašto? Zato što su to crne pantalone, bela košulja ili crne pantalone, crna košulja, neke patikice koje su moderne. To je, boga mi, cifra iza te patike nije mala. Nekako čekaju taj trenutak pa da kupe te patike koje su želeli nekoliko godina. Ali šta bi to bilo primereno za dečaka koji ima 14-15 godina i za jednog momka koji ima 19? Pa evo, kao što su i devojke i rekle, kod njih je to mnogo jednostavnije. Znači, to ili će da budu neke pantalonice, farmerke, košuljice. Oni tu ne mogu puno da pogreše, odmah da vam kažem.
Tu samo možda mogu sa nekom bojom ili ako kupe previše tesno, što znaju sada dečaci, pogotovo momci koji idu i u teretanu, pa prosto žele malo da pokažu svoje izvajano telo. Tu nekada zna da se pređe ta granica vulgarnosti, kao naravno i kod žena, ali ne mogu oni tu nešto preterano puno da pogreše. Tu su pantalone, košulja i sako ko hoće, a naravno kada su velike mature, tu su onako možda malo ozbiljnija odela, ali ono što sam ja uspela da ispratim, oni su nekako uvek opušteniji. Kao što su i devojke rekli, oni prosto više vode računa da se lepo provedu, da uživaju te večeri, a ipak malo više vremena ulažu devojčice i devojke. Pričali smo o tom pritisku društvenih mreža koji je zaista neverovatan. Nekako devojčice zamisle neku kreaciju, pa onda dođu u butik, pa ta figura njihova, naročito ukoliko imaju 14-15 godina, pa i više, nekada nije kao figura te influencerke, odnosno u najvećem broju slučajeva nije, i onda se one i razočaraju i nisu zadovoljni svojim izgledom i sada to povlači neku dublju priču i dublje probleme i za to dete i za roditelje. Da li preterujem kada postavljam ovo pitanje ili je to nešto što nam se zaista dešava i što je naša svakodnevica? Voljela bih da kažem da preterujete, ali mislim da to nije slučaj, nažalost. Mislim da je jako važno pitanje koje ste postavili i generalno je važno da se pozabavimo tom temom, jer ti problemi koji se javljaju sa slikom o sebi u adolescenciji mnogo mogu da se odraze kasnije na sliku o sebi i mnogo je rada potrebno ličnog i najvažnije od svega podrške. A podrške, kad kažem, mislim i na zdravo društvo, sredinu, prijatelje, kolektiv, porodicu, na razne načine. Podrške da se to na neki način iskoreni, a nikad baš u potpunosti. Pa evo i dan danas vodimo računa mi odrasli da nam stoji nešto lepo, da nam istakne struk, da nam istakne ovo, da nam istakne ono, a nekako, kako da kažem, dosta tih vrednosti i viđenja i slike, u stvari tih aspekata slike o sebi, što mi kao ćutimo, pričamo kako to nije važno, kao ma nema, body positivity, a u stvari trudimo se, ja stavim kaiš da mi istakne struk, mislim, jasno, radimo svi to. Jeste, radimo, ali je nekako, mislim da nećemo mi sad moći, najgore bi bilo da se pretvaramo da toga nema. Mislim da je mnogo važno više i više razgovarati o tome, kako ovako u emisijama, tako generalno i sa mladima. Jeste da je u ovim novim generacijama, moram da priznam i ja vidim po mrežama i pozitivno utiče i na mene, ta struja body positivity, nekako i punije telo koje lepo izgleda i ovako, onako, ali neretko se iza toga krije mnogo raznih dubljih problema. Znači, to deluje na površini body positivity, a mnoge druge stvari tu su upletene i na drugačiji način ispričane. Uticaj neoliberalizma, nekih individualističkih vrednosti današnjih i slično. Znači, puno je toga i društveno kao socijalno na širem planu kojeg nismo uvek svesni, a mnogo toga dolazi od nekog, da kažem, i porodice i poruka koje šalje društvo i roditelji i slično. Tako da ta pozicija uopšte nije laka. Posebno bih voljela da istaknem nešto o čemu se još manje priča i o tome se u stvari malo u našem društvu priča. A to su problemi sa ishranom, ajde, ali problemi sa slikom o sebi kod momaka. Mislim, i baš mi je zanimljivo što i pitanje koje je došlo je išlo i sa ovom slikom nekako koja stoji u pozadini i to mi je bila i asocijacija da malo u stvari razgovaramo o tome što ja na psihoterapiji srećem mnogo češće, o tome kakva je u stvari njihova slika o sebi. Zašto? Zato što mladi momci u društvu nije, da kažem, poželjno i popularno i prihvaćeno da oni toliko o tome pričaju. Nećete vidjeti momke da pričaju ja što sam se ugojio, vidi kako mi ovo ružno stoji i baš sam nervozna zbog toga. Devojke šta više i o tome dosta razgovaraju i mnogo je više pokrenuta, pokreće se više ta tema u kontekstu mladih devojaka. Kada su momci u pitanju, o tome se ređe priča. A verujte mi, nije tako retko. Problemi sa ishranom, nezadovoljstvo izgledom također su prisutni kod momaka. A što je najgore od svega, oni nemaju ni prostor da o tome otvoreno razgovaraju. Vrlo često ni u porodici. Ni u porodicima, u društvu, porodici, a oni se i ređe odlučuju recimo na konsultacije, savjetovanje, psihoterapijski neki razgovor sa stručnjakom. Muškarci, mislim, mladi muškarci. To u našem društvu, nažalost, nije podržano dovoljno ili
ili još uvek nije dovoljno podržano. Tako da mislim da je važno i o tome da pričamo i recimo, istina je, oni imaju taj sako, mogu da biraju eventualno boje i tako to. Ali verujte mi, razmišljaju o tome da li mi ova košulja sakriva stomak, da li se vidi da sam trenirao. Jako bitno da se vidi da se treniralo, isto kao što je bitno da se vidi kakvi su nokti, kakva je šminka. Znači, bitno je da se te stvari vide. To je šminka koja samo nije šminka koju nazivamo šminkom. Razumete? To su jako iskreno da budem, apsolutno nisam razmišljala o tom uglu, ali zaista sada kada tako kažete... I na sve to mi nekako kažemo da oni idu oni više idu da se lepo provedu. Ali to nije uvek tako. Verujte mi, to je niz nesigurnosti. Da li ću se svideti devojci koja moja prati? Da li ću biti dovoljno predstavljen šmekerski? Da li je glupo da izađem da igram? To je takođe tabu kad su... Znači, razne su tu teme o kojima se u stvari ne govori toliko, jer mnogo više prisutno u našem društvu ovih tema vezano za devojke, što ne znači da to nije problematično i ne znači da one ne grade negativnu sliku o sebi. Ali malo me brine ovo što malo pričamo o toj negativnoj slici o sebi koju potencijalno grade naši mladi. Da, možda zato da skrenemo pažnju i roditeljima, mada ja opet mislim da su roditelji, današnji roditelji, dosta oprezniji od naših roditelja koji su znali onako da nam kažu na što ličiš, kako ti to stoji, ništa ti to ne valja i tako dalje. Ali opet možda malo da skrenemo pažnju roditeljima da kažu tom dečaku baš si zgodan, lepo ti to stoji, ne znam šta još, da bi se on osjećao nekako sigurnije te večeri i ne samo te večeri, što je možda još važnije, je li tako? I da skrenemo pažnju mladima, jedni drugima, da nekako pruže podršku i da upute lepu reč i svi znamo koliko to znači. Znači, ja i dan danas pamtim neke lepe komentare svojih prijatelja i dan danas pamtim neke negativne komentare iz srednje škole. Ne pamtim neke matematičke formule, ali to pamtim. U smislu da nekako budemo zajedno u tome, da budemo topli, da budemo kind, što bi se rekao, ljubazni, zašto mnogo znači. Nekad nismo ni svesni koliko znači. Ma da oni kad sretnu jedni drugi na maturi uglavnom kažu prva rečenica je baš si lepa, a dečaci kažu nismo ni prepoznali devojke, odnosno devojčice, kako su se lepo sredile. Javljaju li se dečaci, odnosno momci, i šta su njihovi zahtevi, šta su njihove potrebe i da li su i oni sramežljivi ili su onako otvoreni i kažu trebalo bi mi to i to? Da, što se tiče dečaka, imali smo za ovih 4 godine tek nekoliko upita da li imamo odelo za dečaka, tako da li možda zbog samog naziva inicijative koje je Sestre po haljinama nije uopšte otvoreno ka roditeljima muške dece ili ka momcima. Tako da, mislim, mi se generalno fokusiramo pre svega na haljine i na devojčice. Nekako smo tako izabrale u početku da će to da bude naša niša, ali kada se jave ili majke dečaka ili neki dečak, što ja mislim da se nije do sada desilo, da su se uglavnom majke javljale da pitaju za odelo, objavimo kroz story i onda druge žene opet sa svojim muževima, svojim braćom, svojim kolegama se konsultuju da nađu neki komad koji je potreban za tog dečaka. Tako da nemamo... Povezujete ljude, što je takođe. Ali opet nekako preko ženske populacije povezujemo i za odela. Da. Evo, pred kraj emisije meni je baš proletelo i mogli bismo o ovome da pričamo toliko dugo. Šta bi bio neki vaš savjet i maturantima i maturantkinjama? Kako da se obuku? Kako da budu sigurni u sebe? Kako da to veče izgleda, a da oni budu pre svega zadovoljni? Pa pre svega da budu svoji, da oni budu zadovoljni sa tim izgledom. Znači, malo je teže podmiriti neke trendove, pa potrebe mame, tetke, bake i ostalo, da oni budu sigurni sa tim što će da iznesu te večeri. Osmeh i kao što je rekla, lepa reč. Mislim da to onako otvara baš velika vrata i naravno da se lepo provedu. Lepo provedu, da. Šta je savjet? I roditeljima i deci. Sad tražimo mnogo od vas za kraj, ali šta bi bio neki savjet da im kažemo da lakše, da manje uzdišu ovih dana? Jedan savjet koji generalno nije loš savjet je pričati sa osobom od poverenja. Znači, pričati sa bliskom osobom, sa osobom od poverenja koja me može razumeti o stvarima koje me čine nesigurnom. Neko za koga verujem da mi želi dobro,
za koga znam da me neće kritikovati, osuđivati i kad kažem da mi je teško, mi reći pa dobro, možda je trebalo da treniraš ranije ili neke takve komentare. Neko s kim se osjećam sigurno da može da me čuje i to naravno ne mislim na psihoterapeut. Ako treba, tu su psihoterapeuti, to sve stoji. Znači, nego pre svega na blisku osobu koja je tu, za koju znam da će možda razumeti kroz šta prolazim. Ne mora da bude ni vršnjak, može da bude i starija sestra, tetka, mama, kogod. To je savjet. I šta je u onim situacijama kada se možda obuku i sve ono što požele kupe, a opet kada to sve stave na sebe nisu zadovoljni i sada je tu ulozi roditelj koji će u tom trenutku da kaže šta detetu? Prelepo si. Prelepa si ili prelep si, jel da? Baš si zgodan. Da. Zavisi od odnosa, naravno. Zavisi od odnosa roditelja i deteta. Neko nema takav odnos da takve stvari na taj način pričaju, ali roditelji su tu najbolji saradnici. Iako je fokus u adolescenciji stavljen na vršnjake, roditelji, to je zabluda da su zanemareni. Znači, roditelji dalje imaju jako važnu funkciju, a najvažnija funkcija je da budu tu kad treba. Znači, da budu tu, da budu prisutni i da podnesu. Da podnesu da neko se slomi u tom trenutku. Da podnesu, možda čak i kako smatraju da je to glupavo i da ih nervira i da se uplaše sami roditelji, u tom trenutku da podnesu i da budu tu, da oni budu stabilni, da oni kažu bit će sve okej, da nekako, da odaju utisak da će biti sve okej. Pa to zahteva da prvo sebe ubede da će biti sve okej. Da, i opet je mnogo lakše reći nego uraditi. Svakako, da. Koliko ima haljina koje mogu da izaberu, da se odluče trenutno? Preko 400 na profilu. Da, super. Haljina, torbica, cipela. Da ih pozovemo onda da dođu i da biraju zašto da troše novac kada mogu. One nešto da poklone i one nešto da uzmu, jel tako? Da. Gde da se jave i kako? Na našoj Instagram stranici Sestre po haljinama. Naš inbox je otvoren i za one koji žele da poklone i za oni koji žele da uzmu haljinu za svoje matursko veče. Mnogo vam hvala što ste bile moje gošće i što smo pričali ovako otvoreno o ovoj temi. Nadam se da smo bar malo pomogli roditeljima, pre svega deci dali roditeljima pre svega. Hvala još jednom na gostovanju. Onda roditeljima želimo mnogo više strpljenja, a deci da se lepo provedu. Nije toliko važno šta će da obuku, to će tek kasnije, decenijama kasnije shvatiti, ali je važno da to veče bude veče za pamćenje. Moje ime je Radmila Relić. Gledali ste emisiju Tražim reč.